Kao što svi već znamo, prema odluci vlade Republike Srbije, od juče, dakle, svi penzioneri, odnosno osobe starije od 65 godina, nalaze se u potpunom karantinu. Nas je zanimalo kako oni provode to vreme, kako se snalaze, koliko im teško pada i stoga smo došli danas u posetu ovde u Mužlju kod gospođe Rože Katice. Hvala vam pre svega što ste nas primili kod vas u vaš dom. Kako protiče ovaj karantin, evo, ova dva dana? Nigde ne izlazim, u dvorište jedino u baštu, šećkam malo, ova moja komšinica, imam sreću u nju, što je mlada i tu je blizu i što mi se ponudila da mi pomogne kad god ide u prodavnicu, gde god ide u apoteku, uvek me pita da li mi treba nešto i ona mi donese uvek to sve. E sad još jedan slučaj, to je baš interesantan i dobar slučaj, što imam problema sa očima, imam infekciju. Kristina, komšinicina, na mobilni mi je snimila oči, snimila mi je uput što mi je dao taj u bolnici, da trebam da idem na očno, ali nisu me primili. I tako da preko tog snimka, doktorica pogledala je taj snimak i evo, malo pre sam dobila uput šta trebam da uzimam i sad će opet Kristina da ode u apoteku i da mi kupi te lekove i da mi da koristim za oči. A da li osim tog problema sa očima imate još nekih zdravstvenih problema? Pa imam zdravstvenih, imam osteoporozu, štitna mi ne valja i ne znam, nija pritisak i sve se skupi. I kako izgleda to vreme to koje provodite kod kuće? Jel vam bude dosadno? Jel nađete sebi za animaciju? Nađem ja sebi. I juče sam išla u baštu, malo kopala, malo ovo, malo ono. Eto sad, danas neću da idem, pošto je neki svetac. Tako da to ću da ispoštujem, pa snađem se i u kući. Jel vas brine ova situacija? Koliko ste uplašeni? Kako da ne, kako da ne. Zbog mene ne toliko, koliko zbog dece. Sad i oni su tamo, ko zna kako žive, u Nemačku. Tako da, šta da vam? Jesu i oni tamo u izolaciji? Nisu još. Oni nisu u izolaciji, rade još, idu redovno na posao, sve. Onda imam staru majku koju sam morala da stavim u dom, da stavim u dom, u starački dom. Ona 87. godinu puni maja meseca. I sad ni tamo ne mogu da idem. I tamo je zatvoreno sve, u Melencima dom, ne može da se uđe, a ni ja ne mogu da idem nigde. Tako da i s njome samo telefonom mogu da pričam. Slična je priča i sa njenom komšinicom Eržebet, koja kaže da ih je karantin zatekao pomalo nespremne, ali srećom ima dobrih ljudi koji im pomažu. Jako teško, ja sam jako bila aktivna, čak sam i ovako rod, imam dosta bolesnike, pa poznanike, pa komšinice, obilazila sam ih ili ako im treba, baš sam pomalo i volonterila njima i jako sam sve sama sređivala i sad, eto, jako je depresivno što sam baš zatvorena. Ne bi bilo ništa da ja smem sad da prošetam makar tamo dole ili do Lukinog sela da prošetam, ali ovo sad sam se latila veliko spremanje i odžak čistim. Eto, rekli ste da ste inače po prirodi dosta aktivni i kretali ste se svuda. Kako sad održavate kontakt? Ali to bude isključivo telefonski preko interneta? Jeste, telefonski, pa onda sa decom, sa sinom, on je u inostranstvu i s njim i on me zove svaki dan i jako me uvek obaveštava da ne smem da slušam decu i šta ja znam, jer sam ja... Pa uvek sam ja sama sebe sređivala. Više sam jako trebala njima da pomognem nego oni meni. Šta god sam ja uradila i sad, eto, ne mogu sad. Da li vas plaši ova situacija? Za sebe nisam. Za sebe ne plašim se. Za decu jeste. Na šta će to da izađe, nemam pojma i žao mi je što im sve... Njihov život uzburkano, što je naše, ajde de, i to nekako, naravno, teško podnosimo.
Ovo je Kristina, koju nesebično hvale ove dve penzionerke i bez čije pomoći njihov život u karantinu ne bi bio lak i podnošljiv. Volim da pomažem starijim osobama i sad je svima nama teško, tako da pokušavam njima ono osnovno da donesem iz prodavnice i oko kuce, mace i to je to. Da li pomažeš samo njima ili ima tu još nekog? Pa ima još u Lukinom selu baba i deda, tako da one njih četvoro, njima pomažem. A koliko su zahtevni? Pa nisu toliko. Oko tehnike su pomalo, ono, ne znam ovo na telefonu, ne znam ovo na internetu, to je otprilike to, ali što se prodavnice i toga tiče, nisu zahtevni. A što se tiče namirnica, šta je to što najviše traže i da li stvaraju zalihe? Pa ne stvaraju zalihe, hleb, testenina, to su mi tražili, neko voće, to je to što im donesem svaki dan ili svaki drugi dan. Sreten je samac koji također živi u Mužlji. Kaže da je ovo najteži period u njegovom životu. Pa što se tiče situacije, te baš ne brinem, mislim, nemam nikakve strahe od toga. Samo što mi je ograničeno krećenje, nisam naučio da sedim kući, da se krećem, da dok je bašta ima tu, onda ja tu baštu radim, tako da onda imam ovo. Sad bašta nema ništa i sad mi je jako teško što moram da sedim kući ovako. Ba mogu da odem da pecam, jer volim da idem da pecam kad nemam ništa, da odem pored vode, da sedim ceo dan, sedim pored vode, pecam, tako i to. Ali sad ne mogu ni to. I to mi je sad to. E sad, s obzirom da živite sami, da li imate neko ko vam pomaže u smislu da vam donese određene namirnice koje vam trebaju? O, ima. E sad, rekli ste, imate problem sad šta da tako radite kada ste zatvoreni, pa kako provodite vreme? Pa evo vidite, napolje sam, imam koke, malo tu pustao sam koke, jedno sat i po su mi bile napolje sa njim tu. Kad njih zatvorim, onda nemam šta drugo, onda sedim tako, dosađivam se. Jeste kad bili u nekoj težoj situaciji u životu? Pa Boga mi nisam. Do sada ovako ništa nije bilo do sada, dok moje ove godine nije bilo. Da ništa nije teško kad se mora, videli smo i u pričama ovih ljudi. Briga o sebi je pre svega briga o drugima. Zato čuvajmo zdravlje i pomažimo one kojima je pomoć potrebna.